ko su bili zapravo Ikanovići? Ikanovići su bili jedna divna porodica. Nail Ikanović od samog rođenja nije imao sreće. Nail Ikanović je živeo neki dvostruki život. Kaže, nemoj se praviti blesava, varaš me sa onim rudarem iz Ljubije. Pričali mi ljudi, ma ko je to tebi rekao, uporna je Mirca, a onda je Nail iz one torbe izvadio veliki nož i stavio je nesrećnoj ženi pod grlo. Tu se opet umešao onaj cimer i rekao je, dobro, hoćeš ti meni reći šta si ti to uradio strašno u Jugoslaviji? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jednu priču koja se desila na jednom baš čudnom mestu, kao da je stvoreno za čudne priče. I to mesto je na prvi pogled delovalo onako nekako bajkovito. Kada se prilazi iz pravca Ljubije, poznatog rudarskog centra u Bosni, i kada se dođe u selo Raljaš, ide se jednim putićem koji je krivudao nekim prelepim tim livadama koje su bile pune cveća i koje su preko leta od sunca dobile neku sasvim drugu boju i u toku jeseni trava je sazrela, požutela, ali taj putić koji je vodio od Raljaša prema jednom mestu, prema jednom zaseoku koji se zapravo zove Pašin hrast, i taj Pašin hrast se nalazio na vrhu jednog brda i pogled je pucao kao sa pravog Vidikovca prema Prijedoru i prema Sanskom mostu, a boga mi i još dalje prema Banja Luci. Prelepo mesto za dolazak, za posmatranje i za gledanje tog predivnog pejzaža. I upravo na tom mestu koje se zvalo Pašin hrast, ljudi su napravili te svoje kućice kako bi živeli. Bile su one udaljene po 100 metara jedna od druge, a na samom, znači, vrhu, maltene kao čir na Pašinom hrastu, nalazio se jedan kućerak koji je napravljen krajem 60. godina, tačnije 67. godine, i on je onako bio omanji kućerak i delovao je identično kao i svi ostali u komšiluku. Bio je napravljen na G, ulazilo se u taj isti kućerak preko jednog kamenog stepeništa, tu je bio i neki mali drveni balkon, krov je bio pokriven ćeramidom, to je zapravo neka vrsta biber crepa, ali pretpostavljam da svi znate šta je ćeramida, i kuća je bila okrečena u belo. Bila je onako na dve vode, kao i sve kuće, i imala je dimnjak, kao i ostale kuće, ali iz tog dimnjaka se nije vio dim, iako je bio kraj oktobra, za to podneblje vreme da se loži vatra. Napolju su bila naslagana drva. Bile su i neke igračke koje su bile svuda po dvorištu. Bile su i dečje čizmice i neki dečji džemperići koji su se još uvek vijorili na nekim žicama koje su postavljene radi sušenja veša. Bila je i neka čudna igračka, zapravo jedna letva na kojoj su bile zakucane od kukuruznog stabla napravljene neke vetrenjače koje su se na vetru vrtele i stvarale su neki čudan fijuk. Svi smo znali, kada smo bili deca, da pravimo te čudne vetrenjače, pa i deca iz tog perioda koja su živela u tom kućerku napravila su tu svoju omiljenu igračku i obično su ih deca skidala uveče kako ih vetar ne bi u toku noći polomio. Ali ove vetrenjače kao da su prkosile noćnim vetrovima
i htele su da što duže ostanu čitave i da se okreću kako bi podsjećale na one koji su ih napravili. I nažalost, te igračke su naživele svoje tvorce, odnosno decu koja su ih osmislila i sa radošću napravila. A to su bila deca porodice Ikanović. A ko su bili zapravo Ikanovići? Ikanovići su bili jedna divna porodica koja je živela u ovom opisanom kućerku koje je nekada bilo prepuno cveća koje je sada venulo, jer nije bilo nikoga da polije to cveće koje je bilo zasađeno u nekim limenkama hrane koja je davno pojedena. I sada, pre svega, da nabrojimo ko su bili članovi ovog domaćinstva. Glava porodice bio je Nail Ikanović. Nail Ikanović od samog rođenja nije imao sreće. Njegovi roditelji su umrli veoma mladi. Ne zna se podatak kako su oni preminuli. Nail Ikanović je odrastao sa svojim dedom koji ga je čuvao i odgajao. Pretpostavljam da su njegovi roditelji preminuli pred kraj Drugog svjetskog rata, jer Nail Ikanović je rođen 1944. godine u svom selu Raljašu. Nail Ikanović je završio samo 4 razreda osnovne škole i nije završio nikakav zanat. Kada je stasao da može da radi, zaposlio se u radnoj organizaciji Proleter kao fizički radnik. Inače, firma Proleter se bavila građevinskim poslovima. Nail Ikanović je tada imao 16 godina, sa svojom firmom radio i po terenima, a na kraju krajeva i deda ga je savjetovao: sine, sada si počeo da radiš, vreme ti je i da se oženiš. I Nail se veoma mlad ženi se prelepom Mirsom, koja je inače 2 godine starija od njega i koja je rođena 1942. godine u okolini Sanskog mosta. Nail je dovodi u kuću svoga dede Idriza. Idriz je bio najsrećniji čovek na svetu u tom trenutku. Ubrzo posle toga prelepa Mirsa je i zatrudnela i rađa ćerkicu Elviru 1961. godine. A 1962. godine rađa i sina Elvira. Nail radi u građevinskoj firmi Proleter sve do njenog zatvaranja. Ne znam šta je dovelo do rasturanja ove nekada uspešne firme, a posle toga, kako bi prehranio svoju porodicu, odlučio je da, kao i mnogi njegovi zemljaci, ode trbuhom za kruhom u inostranstvo i odlazi za Austriju. U Austriji provodi neko izvesno vreme, radio je godinu i nešto dana i u Austriji radi u nekim građevinskim firmama. Međutim, po pričanju njegovih poznanika, nije se dugo zadržavao u nijednoj firmi neko duže vreme. Navodno je spominjao neke incidente, da se stalno tukao sa nekim ljudima. Koji su to bili razlozi, to je samo on znao. Problematika Nailova je bila očigledno u njemu, a ne u nekim ljudima. Kao što sam rekao, on je izrastao i razvio se u pravog onog gorštaka, pre svega mogu reći veoma nevaspitanog. Voleo je i da popije, bio je baš oličenje gorštačkog tipa i jednog nevaspitanog čoveka. Ne verujem da je trpeo ni autoritete, odnosno svoje poslodavce, dolazio je u sukob sigurno i sa svojim šefovima, dobijao je redovno otkaze i išao je tako sa gradilišta na gradilište, odnosno iz firme u firmu. Prolazile su godine i 68. godine Nail je napustio Austriju i vraća se kući kod svoga dede Idriza i kod supruge Mirse. Međutim, mnogi sada i u selu Raljašu, a i njegov dida, očekuju da će Nail doći nekim automobilom, da će zarađenim i ušteđenim novcem napraviti novu kuću, da će
se potruditi da svoje domaćinstvo usavrši i unapredi kao mnogi gastarbajteri koji su to radili posle povratka iz inostranstva. Nail dolazi u kuću svoga dede sa ženom, i to sa trudnom ženom. On je zapravo doveo jednu gospođu koju je upoznao tamo u Beču, koja se zvala Ismeta i koja je iz Bosanske Dubice. Ona je bila trudna, ubrzo je i rodila Nailovo i njeno dete, a posle izvesnog vremena dovodi i svoje 4 dece iz prvog braka. I tek onda se otkrilo da je ona zapravo udovica i tu je sada bila veoma konfliktna situacija između nje i Mirse. Ismeta je čak bila onako i agresivnija, drčnija, ona je Mirsu i tukla. Tu je sada kočoperni deda stao na stranu svoje snaje Mirse i rekao je: moja jedina prava snaja i majka mojih unuka je Mirsa i ja sam na njenoj strani. Sve što je moje, to je i njeno. I u jednom trenutku Nail je i otišao sa svojom novom suprugom Ismetom kod njene majke u Bosansku Dubicu i tu je sada nastao još veći problem kod Mirse, jer je ona sada tugovala, plakala, ostavio je suprug, a deda Idriz ju je tešio i govorio je: ćero moja, nemoj da brineš, tu sam ja, brinuću o vama, ne dam ja vas moje piliće. I zaista Idriz se ponašao kao pravi heroj, radio je od jutra do sutra kako bi prehranio svoju nejač. I šta se dešava? Posle izvesnog vremena Nail se posvađao sa svojom novom suprugom Ismetom i vraća se Mirsi. Obećao je kako će biti dobar muž, kako će sada brinuti o njoj i da će je voleti najviše na svetu. Tražio je od dede da na jednom delu placa počne da pravi i svoju kuću kako bi bio i pravi domaćin. I tako se i desilo. Deda je pomagao koliko je mogao. Na samom vrhu tog proplanka, koje se zvalo Pašin hrast, nikla je jedna kuća koja je postala dom porodice Ikanović. Te 1969. godine, posle zidanja kuće, rađa se još jedna ćerka, Elzina. I oni svi prelaze da žive u tom kućerku. Bio je to mali kućerak, ali izgledao je kao dom koji je prepun sreće. Mirsa je oprostila Nailu sve i bila je zadovoljna što je najzad sa svojim čovekom. Posle izvesnog vremena i nadničarenja, Nail je odlučio da ponovo potraži sreću i da se uhlebi u inostranstvu, tačnije u Nemačkoj, u grad Hagen. Tamo je radio u jednoj fabrici i po pričanju njegovih poznanika stanovao je u jednom samačkom hotelu u kome su stanovali i neki drugi radnici. Imao je zapravo 2 cimera. Njih 3 su stanovali u sobi. Sada u slobodno vreme Nail odlazi, obilazi kafane, druži se tamo sa svojim zemljacima i provodi neki godinu dana u Nemačkoj. Upoznao je 2 žene koje su radile kao konobarice u jednoj kafani i jedna ga je posebno zainteresovala. To je bila Danica Milosavljević iz zapadne Srbije, u koju se Nail i zaljubio. Ona je imala i svoju cimerku Radmilu, koja je takođe radila u toj kafani kao konobarica. Sada, Nail i dalje prilikom dolaska kući, dolazio je 2 puta, viđa se sa meštanima, govori kako ima problema sa mnogim našim zemljacima jer su incidentni i tuku se sa njim po kafanama. Sada svi su se pitali, dobro, šta ovaj Nail radi tamo u Nemačkoj. Takve probleme je imao i u Austriji, sada i u Nemačkoj. Šta zapravo radi? Da li se on kači sa našom ekstremnom emigracijom? Da li je
problematičan po nekom pitanju. Da li im je zapao za oko svojim robusnim izgledom, pa su mu dali neki zadatak da izvrši ovde u Bosni, ali eto on iz nekog razloga neće i zbog toga sada oni ulaze u sukob sa njim. Svašta su ljudi razmišljali. Međutim, ono što je interesantno za samog Naila, to je da on zapravo nije nikakav novac veliki štedeo. I kada bi dolazio da obiđe svoju porodicu, on je pozajmljivao novac od svojih cimera i poznanika, tamo iz firme gdje je radio. I šta se sada dešava? Nail Ikanović piše svojoj familiji da je uštedeo dosta novca, da će organizovati život kada bude došao i da će njegova porodica biti srećna. Naravno, supruga Mirsa mu je verovala jer ga je pre svega beskrajno i volela. Govorila je to i svojoj deci. Takođe se pohvalila i svojim komšinicama, kod kojih je po onom klasičnom bosanskom mentalitetu odlazila na kafenisanje, a i one su dolazile kod nje. Sve te komšinice koje su živele u tim okolnim kućama volele su Mirsu i naravno Mirsa je volela njih. Živeli su svi nekako kao jedna familija na tom proplanku koji se zvao Pašin hrast. I Nail dolazi jula meseca te 1970. godine. Došao je i bio je dočekan sa velikom pažnjom, ljubavlju i srećom od strane same Mirse, a pre svega dece. Svi su ga sa oduševljenjem i ljubavlju dočekali. Deca su vrištala od sreće, ljubila ga i prosto su plakala. Nisu mogli da veruju da je došao njihov babo. Doneo im je on i neke čokolade i neke poklone, svašta nešto. I za devojčicu Elviru je doneo novu đačku torbu, a i za Elvira koji je trebao da pođe u prvi razred doneo je prelepu kožnu tašnu. I deca su bila presrećna. I Raza koja je imala 4 godine trčala je stalno oko svog oca, vikala je babo, babo i ljubila ga je. A i mala Elzina koja je imala svega tada 10 meseci, ona se smejala, gledala je u svoga oca i bila je presrećna. A najsrećnija je bila Mirsa. Ona je jedva dočekala svog supruga, jedva čekala da padne noć i da deca zaspu, da bi sa svojim čovekom razmenila nežnosti i da eto posle dužeg vremena bude srećna i ona i da se osjeća kao žena. I zaista tako se i osjećala. Pružila mu je svu ljubav i iskreno je volela ovog čoveka koga je ljubila i grlila u tim julskim vrelim noćima. Onako dok su zrikavci zrikali, dok je sve nekako mirisalo na sveže pokošeno seno, na cveće i na bujnost koja se osjećala svuda oko Pašinog hrasta, dešavalo se nešto što se zove istinska prava ljubav između dvoje mladih ljudi. I u tim vrelim julskim noćima, dok se sve to dešavalo, začeo se i jedan život. Mirsa je zatrudnela. E sada, u toj lepoti, u tim čarima ljubavi, u toj sreći što je bio otac tu, odnosno glava kuće, vreme je nekako letelo brzinom svetlosti. I došao je trenutak kada je Nail trebao da se vrati za Nemačku. I to se i desilo jako brzo. Krajem jula Nail se sprema i vraća se za Nemačku u Hagen kako bi nastavio sa svojim radnim obavezama. Međutim, iako je Nail planirao da se vrati posle nekoliko meseci u Raljaš, on se vraća odmah posle mesec dana. I to ni manje ni više nego sa nogom u gipsu. Šta je bilo kada su ga pitali kod kuće, pre svega supruga Mirsa, a naravno i deda Idris, rekao je pa povredio sam se na poslu i moram sada nekoliko meseci da nosim gips.
a onda posle moram da idem na ta razrađivanja i na bolovanju sam. I sada dok je bio u gipsu, Nail je šetao po dvorištu, išao je sa dedom Idrizom i do sela, razgovarao je tamo sa nekim čovekom oko kupovine neke kuće. Da li je zaista imao u planu da kupi tu kuću ili ne, on je tako ubeđivao svoju suprugu i svoga dedu. Naravno, opet je doneo neke poklone deci. Deca su bila presrećna i bez obzira što je otac bio sa nogom u gipsu, njima to nije smetalo da trčkaraju oko njega i da budu sva srećna. Bio je presrećan i pas koji je bio u dvorištu, koji je stalno nešto bio ljut na svakoga. Kada bi došao domaćin kuće, on je bio najsrećniji na svetu. Taj pas se inače zvao Eki. Eki je bio pravi pas čuvar, ne šarplaninac, ali neki mešanac, takozvani šarov, i obožavao je dečicu, voleo je i Mirsu, voleo je i dedu Idriza, ali najviše je nekako voleo Naila. Voleo je i Nailovog rođaka, koji je svake večeri dolazio da prespava kod Mirse i kod dece, kako bi im ulio sigurnost i da nemaju strah, jer na neki način on kao muška glava u kući je bio garant da se neće pojaviti navodno neki manijak koji se tu pojavio u kraju po pričama meštana i koji je odlazio u te udaljene kuće gdje su živele recimo udovice ili žene čiji su muževi u inostranstvu i koji je kroz prozor posmatrao šta te žene rade, da li se kupaju ili šta već, i na taj način je uznemiravao usamljene žene. Iz tog razloga Fadil je dolazio svake večeri i spavao bi kod Mirse. I sada, dok je Nail bio tu, to nije bilo potrebno. Nail je bio garant sigurnosti svoje porodice i on je govorio kako eto planira da kupi novu kuću, da se odsele u centar sela kako bi deca zbog škole bila bliže samoj školi, a na kraju krajeva da i Mirsa bude sigurnija. U međuvremenu dok je on tu boravio, on je kupio i neku stoku i živinu. Tačnije, kupio je 18 ovaca i kupio je 10 kokošaka. Kako bi žena Mirsa imala neku zanimaciju, tako je on govorio. E sada, jadna Mirsa, ona nije znala ni šta će sa decom. Radila je od jutra do sutra. Da nije bilo dede Idriza da je pomaže na neki način, ne bi imala malte ne ni banke žute, ni dinara jednog, a kamoli da nešto drugo može da priušti sebi. Tačno je da je Nail ponekada slao neki novac, ali sve je to bilo malo za održavanje porodice. Deca su pre svega rasla i tražila su ulaganje. Pre svega da se kupuje garderoba, da se kupuju knjige i svašta nešto. E sada, o igračkama i o drugim stvarima to neću ni da pričam, jer ova deca su bila maštovita i pravila su razne igračke i igrala su se u dvorištu. Nekada je ta sirotinja puna maštovitosti. Siromašna deca, ona izmišljaju svoje igre i prave sebi igračke. Jedna od omiljenih igračaka koje su pravila ova deca, to su bile vetrenjače od kukuruza koje su ona kucala na neke štapove i tako ih stavljala oko kuće. I onda je vetar duvao i okretao je te vetrenjače do besvesti. Uveče bi deca skidala te vetrenjače i unosila bi ih tamo u neke šupe kako ih vetar ne bi polomio. I sutra kada bi odlazili u školu ili kada bi izlazili da se igraju, sve bi to bilo postavljeno na ona mesta gde treba da stoji, da bi se i dalje vrtele. I sve je to nekako govorilo tom starom čoveku Idrizu da je život u kući prisutan. I tako je zaista i bilo.
Ovog puta tu je bio i unuk Nail, koji je pre svega svojim prisustvom obećavao da će ta kuća imati prosperitet i boljitak, odnosno da će domaćin iz Nemačke doneti novac, da će uložiti u razne stvari i da će ova kuća jednog dana biti prepoznatljiva ne samo po velikom broju dece koja tek treba da se i rađaju na kraju krajeva u tom dvorištu, bar po Nailovom planu, nego i po tome što će to dvorište biti prepoznatljivo iz daleka po lepoti i po razvijenosti. Na kraju krajeva Nail je govorio kako planira da kupi i traktor, kako planira da kupi i automobil. I sve to što je slušao deda njega je činilo srećnim. Sada, došao je i septembar mesec, Nail je trebao da se vrati za Nemačku. Ne kako bi u Hagenu radio u fabrici gde radi, nego kako bi se navodno javio lekaru oko bolovanja. I otišao je on brzim vozom za Nemačku, ostavio je svoju porodicu, koja ga je sa nestrpljenjem čekala. Sada, vreme je prolazilo. Očekivala je Mirsa da će stići i pismo od muža. Očekivala je Mirsa da će poštar doneti i novac koji je suprug poslao za nju i za decu. Međutim, to se nije desilo. Mirsa je bila prinuđena da ide po komšiluku i da moli svoje komšinice kako bi joj pozajmile novac. I one su to rado i činile kada su imale, davale su Mirsi novac, verujući da će Nail poslati novac i da će isti biti vraćen, a na kraju krajeva da će taj isti novac koji će Nail poslati obezbediti Mirsi jedan siguran život i da ona neće imati potrebe da brine za egzistenciju svoje porodice. Međutim, to se nije desilo i to je bilo prvi put da ona nije dobila nikakvu uplatu posle dužeg vremena, niti je dobijala pismo od svog supruga. Čak u jednom periodu počela je da se baš brine šta se dešava sa Nailom, jer na kraju krajeva bio je na bolovanju. U jednom trenutku stiže i neka vest od nekoga, da li iz neke, kako bih rekao, zle namere ili po nečijem naređenju, stigla je vest da je Nail nastradao u Nemačkoj i Mirsa je bila baš onako predstavljena, plašila se, plakala je, išla je u komšiluk i dok je kafenisala sa svojim komšinicama, ona je plakala i govorila je eto kako je dobila vest da se Nailu nešto strašno desilo. Komšinice su je naravno tešile, neke su se raspitivale preko nekih svojih rođaka koji su radili u inostranstvu šta je to sa Nailom, a boga mi neke su i dobile odgovor da Nail tamo u Nemačkoj živi neki sasvim drugi život, koji nema veze sa onim što on priča svojoj supruzi. Zapravo, Nail Ikanović je živeo neki dvostruki život. Iako je u Nemačkoj proveo svega nekih 7-8 meseci, on je za to vreme uspeo da nađe jednu ljubavnicu koja se zvala Danica Milosavljević, koja je bila konobarica, koja je bila jedna prelepa žena, savremena žena, koja se savremeno nosila. Našao je, znači, nju kao ljubavnicu, počeo je sa njom da se zabavlja. Najverovatnije je Nail njoj govorio kako je slobodan, kako nema ženu, a na kraju krajeva imao je svega 26 godina. Danica Milosavljević mu je to i poverovala. Međutim, i ona se veoma brzo razočarala u Naila, jer je shvatila da je Nail vara sa njenom prijateljicom Radmilom. I posle izvesnog vremena Nail raskida vezu sa Radmilom i ponovo se vraća Danici. Međutim, ta veza nije funkcionisala onako kako je Nail navikao. I na kraju Danica mu je rekla da ona nema nameru da bude sa njim, jer ne želi da ima ništa sa oženjenim čovekom.
Nail se onako kao i iznenadio, rekao je, otkud tebi to da sam ja oženjen? Kaže, znam, rekli su mi tvoji zemljaci Bosanci, ti ne samo da si oženjen, ti si 2 puta bio ženjen i sa 2 žene imaš dece, a Boga mi sa jednom imaš čopor dece. Nije ona komentarisala koliko i šta i ja prosto ne želim da budem sa tobom jer to mi smeta, neću da budem sa oženjenim čovekom. I tu sada dolazi do nekog konflikta, on se kune Danici kako nju voli najviše na svetu i da on nema nikoga u Bosni. Da su to samo zli jezici nekih njegovih zemljaka. Međutim, Danica je bila uporna i rekla je, ja ne želim ništa više da imam s tobom, a na kraju krajeva, eno ti Radmile, možda ona želi da ima nešto sa tobom i možda njoj takve stvari i ne smetaju. I šta se sada dešava? Nail, besan, odlučuje da neke svoje probleme reši tako što će otputovati za Bosnu. U jednom trenutku, dok je bio u samačkom hotelu kod svog cimera, jer kod Danice u stanu nije mogao da spava, on je rekao da ima veliki problem jer nema novca, a sin mu je teško bolestan. Lagao je svog cimera. I taj cimer je uz pomoć zajedničkih prijatelja prikupio izvesnu količinu novca, dao je Nailu i rekao je, sutra prvim vozom idi za Bosnu i obiđi porodicu. I ništa ne brini, kad se budeš vratio, rešavat ćemo to kako znamo, a na kraju krajeva nema tih para koje su vredne porodice. Idi i pokušaj da na sve moguće načine obezbediš adekvatno lečenje svome detetu. I početkom oktobra, tačnije 10. oktobra, je bio taj razgovor između njegovog cimera i Naila. On 11. oktobra seda na voz i kreće nazad za Bosnu. Stigao je brzim vozom do Zagreba, a kasnije hvata voz za Prijedor, odlazi za Prijedor, odlazi do Ljubije, iz Ljubije do Raljaša. Niko nije znao da je Nail stigao u svoje mesto. Bio je utorak, 14. oktobar, Nail je negde oko 22 časa stigao u svoju kuću. Pas je zalajao, ali kada je video svog gospodara, počeo je da se raduje i začutao je. A Nail je zakucao na vrata. Tog dana nešto što je plašilo Mirsu je zapravo nepojavljivanje Fadila da prespava kod nje. Kasnije, kako će se ustanoviti, ovaj dečko je zaboravio neku vežbanku sa školu, nije je poneo, morao je da se vrati zbog nje kući, uhvatio ga je mrak i bio ga je strah da krene po mraku ponovo. Ostao je kod svoje kuće. Da li je Nail to znao ili ne, on je došao negde oko 22 sata ispred svoje kuće i zakucao je na vrata. Ono što je zbunilo Mirsu, to je da je pas počeo da laje i odjednom je počeo da cvili onako srećno, kao da je video nekog koga dobro zna i ona je pomislila možda je to deda Idris. Potrčala je ka vratima i rekla je, Dida, da li si to ti? A Nail je odgovorio, ne ženo, nije Dida, ovde je domaćin kuće. Mirsa je otvorila vrata i odmah se bacila u zagrljaj svom čoveku. Počela je da ga ljubi. I on je poljubio nju. A cika i sreća koju je zapravo proizvela Mirsa kada je čula svog čoveka, probudila je odmah sina Elvira i ćerku Elviru. Oni su odmah ustali i kada su videli svoga oca, počeli su da viču babo, babo i da ga ljube. Odmah se probudila i mala Raza koja je imala 4 godine. Pritrčala je, deca su skočila ocu u zagrljaj, počela su da ga ljube i da plaču od sreće. Nail je
iz jedne torbe koju je nosio izvadio svakom detetu po kesu bombona, dao im je bombone, pomazio ih je po licu i rekao je: to je vama vaš babo doneo, a sutra ćemo kupiti još neke lepe i važne stvari. Deca su bila presrećna. Toliko su bila srećna da nisu mogla da zaspu do 11:30, a onda ih je umor savladao i od sreće su otišli u krevet kako bi spavali. Devojčice su otišle na veliki dušek koji je bio u sobi. Elvir je otišao na svoj krevetić, legao je, zaspao je i u kući je nastao tajac. A Nail je tražio od svoje supruge Mirse da mu sipa čašu rakije. Popio je čašu rakije i rekao je: dobro Mirsa, sada ćeš mi priznati s kim ti to mene varaš. I Mirsa je bila zapanjena. Rekla: otkud to? Ko je tebi to rekao? Čoveku moj, ja tebe nikada nisam prevarila, niti imam nameru, ja tebe volim najviše na svetu. A onda je Nail rekao, kaže: nemoj se praviti blesava, varaš me sa onim rudarem iz Ljubije. Pričali mi ljudi. Ma ko je to tebi rekao? Uporna je Mirsa i počela je glasnije onako da viče. A onda je Nail iz one torbe izvadio veliki nož i stavio je nesrećnoj ženi pod grlo. Ona se uplašila, pokušala je rukom da odgurne onaj nož i rekla je: čoveče moj, šta to radiš? Budi siguran da te nikada nisam prevarila i da bi pre umrla nego to da uradim. I Nail je samo i rekao to, kako je kasnije priznao: e pa sada ćeš i umreti. I onda ju je snažno ubo nožem u grudi. Žena je vrisnula, taj vrisak je probudio malog Elvira, on je skočio iz kreveta, najverovatnije i ne znajući šta se dešava između oca i majke. Pritrčao je i kada je video krvavu majku, rekao je: babo, babo, pusti majku, nemoj je tući. To njegovo zapomaganje i plakanje probudilo je i Elviru. Ustala je i Elvira, a babo umesto da prestane da ubada svoju suprugu, a njihovu majku Mirsu, on ju je ubao još 2 puta u grudi, a onda je ustao i prišao je blizu vrata gde je Mirsa držala sekiru za svaki slučaj, kao i svi ljudi na selu. Odmah pored vrata se drži sekirče ili sekira. U ovom slučaju to je bila prava velika sekira koju je Nail uzeo i nekoliko puta je Mirsu tom istom sekirom udario pred decom u glavu. A kada je prosto odsekao Mirsinu glavu, bacio je sekiru, iz njenih grudi je izvukao nož, prišao je Elviru i ubo ga je pravo u grudi. Ubio je malog dečaka. Elvira je počela da beži ka spavaćoj sobi, tamo ka dušeku gdje su spavale mala Raza i 14-mesečna Elzina. Sustigao je tu Elviru i zaklao ju je. A onda je već probuđenu Razu ubao nekoliko puta u grudi i prerezao je i njen vrat. A onda je tim istim nožem preklao i usnulu bebu koja je imala svega 13 meseci. Posle toga, i samo njemu znanih razloga, odlazi do ulaznih vrata, zatvara ista, otvara prozor, iskače kroz prozor i odlazi u noć. Poneo je samo neku torbu, koja je bila torba sa ličnim Mirsinim stvarima, znači donji veš i još neke stvari tipa spavačice i to, i onda je usput, odlazeći ka šumi, te iste stvari bacao. I tako se izgubio u tminu šume pašinog hrasta. Od njegovog mesta pa do prve železničke stanice na koju je trebao da se ukrca u 3 ujutru, bilo je 30 kilometara udaljenosti. Kako kaže, usput je nekog istopirao. Bio je to neki kamion. I tim kamionom je
otišao do prve železničke stanice, uhvatio je voz za Zagreb, a u 3 sata ujutru se ukrcao na brzi voz za Minhen, a kasnije i za Hagen. Stigao je u Nemačku, otišao je u samački hotel tamo sa svojim cimerima. Kada su ga vidjeli ujutru, bili su zbunjeni, pitali su ga otkud ti tako brzo iz Jugoslavije. Kaže, ništa, nemojte da me pitate, završio sam šta sam imao, došao sam i evo idem sada u kafanu kako bi popio neko piće. Bila je tu neka kafana koja je radila samo za gastarbajtere i boga mi radila je preko cele noći. To je držao neki naš zemljak iz okoline Požarevca. Tamo je otišao sa nekim svojim prijateljima, isto Bosancima, i pio je uz muziku do ujutru. Kasnije njemu i društvu pridružio se i Nailov cimer. Pitao ga je, dobro Naile, otišao si zato što ti je sin bolestan, kakvo je to sada ponašanje, ponašaš se kao da se ništa nije tamo dešavalo, a imam osjećaj da nešto kriješ. Nail je rekao, ništa se nije desilo, sin je bolestan, ali ništa strašno. Ajde popij ti neko piće. Cimer ga je odbio. Sutra dan Nail se ponašao kao da je sve u redu, išao je i do neke prodavnice, donosio je neke stvari, cigarete, piće, pričao je o nekim nebitnim stvarima koje planira da radi u Jugoslaviji i svašta nešto je govorio sa cimerima. Sina i njegovu bolest nije ni spominjao. Tu se opet umešao onaj cimer i rekao je, dobro, hoćeš ti meni reći šta si ti to uradio strašno u Jugoslaviji? Osjećam da nešto nije u redu po tvom ponašanju. Ponašaš se kao da nešto strašno kriješ. I u tom trenutku, dok oni pričaju, ulazi poštar koji kaže da mu treba Herr Nail Ikanović i daje mu telegram. U tom istom telegramu piše da je Nailu stradala cela porodica. Sada, šta se desilo pre pisanja telegrama? Svanuo je i 16. oktobar. Po dogovoru Mirse i njene komšinice, Mirsa je trebala svojoj komšinici da donese flašu mleka, a onda zajedno da kafenišu. A deca, odnosno 9-godišnja Elvira i Elvir su trebali da budu u školi. Međutim, niti su se deca pojavila u školi, niti se Mirsa pojavila kod svoje komšinice. Jer ona je znala onako ujutru dok puši cigaretu, pored prozora onako otškljene prozor, i posmatrala je put koji je išao od Mirsine kuće. I uživala je da gleda dečicu koja skakuću dok odlaze srećno u školu. I onako razmišljala je, vidi kakva su vremena došla. Sada deca skakuću i sa srećom odlaze u školu, a ja sam odlazila u školu kao da me nekom bičem tuče. Sada, tog jutra deca se nisu pojavila i to je komšinicu zabrinulo. Nisu bili telefoni tada u to vreme, 70. godina, kada je svanulo, malte ne ugrejalo je sunce, 9 časova je bilo, komšinica kreće da vidi šta se dešava, zašto nema Mirse i zašto ona nije videla decu koja odlaze u školu. Kucala je na vrata, niko nije otvorio. Otišla je iza kuće. Stavila je neki trup i popela se na prozor. Pogledala je kroz prozor u dečju sobu i videla je strašan prizor. Kao iz horor filma. Na dušeku su ležala beživotna tela 2 deteta, a jedno dete je bilo malte ne obezglavljeno tu pored dušeka. Odmah je počela da vrišti, otrčala je kod jedne komšinice koja je bila udaljena par stotina metara, upala je i rekla, Mirsini su svi poklani. A onda je nastavila da trči do susedne komšinice koja je udaljena još 100 i kusur metara od ove, jer je znala da je tamo njen čovek. Utrčala je u kuću i rekla je, ljudi, pomagajte,
Ikanovići su svi poklani. I kada je to ovaj čovjek čuo, on je odmah dohvatio svoju sekiru da mu se nađe pri ruci i potrčao je ka kući Ikanovića. Ono što je odmah primetio da je pas bio uplašen, da je bio u kućici i da nije izlazio i da nije lajao. Čovjek je došao do vrata, sekirom je razvalio vrata, ušao je unutra i video je strašan prizor. Svi su bili poklani. 4 dece i majka. 5 leševa. Odmah tu na samom ulazu, pored vrata, krvava sekira, obezglavljena žena Mirsa sa ko zna koliko uboda u predelu grudi. Deca tamo poklana. Čovjek je samo ušao sa nadom da možda je neko dete živo. Nikog nije bilo živog. On je izašao, počeo je da kuka i kaže: ljudi, javite tamo sledećim ljudima, neka neko odmah uzjaše konja ili neka biciklom ode do šefa mesne kancelarije kako bi se javilo u Ljubiji da je cela porodica Ikanovića poklana. I tako se i desilo. Javljeno je. Nije samo javljeno policiji, javljeno je svima i svi su znali da se nešto strašno desilo. Prostrujala je strašna vest kroz Ljubiju, a da ne govorim kroz selo Rašalj. Svi su govorili kako su se pojavili teroristi koji kolju usamljene žene sa decom. Također su počele da kruže i priče da onaj manijak koji se viđao mesecima pre toga zapravo je neki terorista. Svašta se pričalo. Naravno, policija je ovakve stvari odmah odbacila i počela je da traži ubicu. Bili su nemoćni, pozvali su oni odmah kolege iz Prijedora. Ovi iz Prijedora su odmah obavestili svoje kolege iz Banja Luke. Javili su Banja Lučani i kolegama iz Sarajeva šta se desilo. Iz cele Bosne došli su najsposobniji operativci da reše ovaj slučaj. Ali rešenje ovog rebusa nije bilo. Niko nije mogao sa sigurnošću da kaže ko je ubica. Naravno, iskusni inspektori iz Sarajeva i iz Banja Luke odmah su rekli da ovakvi događaji se prvo rešavaju iz kuće. Odmah su pozvali dedu Idriza kako bi ga ispitali i da utvrde njegov alibi. A onda su rekli: deda Idrize, kada ti se zadnji put javljao unuk? Također su obavestili i našu ambasadu u Nemačkoj da obavesti nemačku policiju i da proveri gde se tačno nalazio Nail Ikanović. Odmah je neko od inspektora rekao da se Nailu Ikanoviću treba poslati i telegram i da se ispita kako će reagovati kada dobije telegram. Nail Ikanović nije ni znao da je neko iz samačkog hotela već dobio zadatak od našeg konzulata da posmatra lice Naila Ikanovića kada bude čitao telegram. I ono što je inspektore ne iznenadilo, nego što ih je samo još više navelo da posumnjaju na Naila Ikanovića, je sledeće. Kada je Nail Ikanović pročitao telegram, on je rekao: ljudi, ovo nije moguće. Ovo se neko šali sa mnom. I čovek ustaje posle takvog telegrama i odlazi do kafane da pije. 2 dana je on pio u kafani i provodio se uz muziku. Naručivao je i neke pesme, one momačke, tipa Oženjen sam kao momak živim, nešto što podsjeća na mladost, na bećarski život i tome slično. Nije znao da ga posmatraju oči naših agenata, koji su dobili zadatak iz konzulata da ga posmatraju. Jer mnogi ljudi ni u tom periodu nisu znali da među mnogim gastarbajterima su zapravo bili operativci Savezne službe državne bezbednosti, koji su imali zadatak da se infiltriraju među naše gastarbajtere i da rade neke poslove u nekim fabrikama,
a da su zapravo operativci službe državne bezbednosti. I oni su tačno vodili evidenciju ko šta priča, da li neko psuje partiju, Tita, da li neko planira neke zadatke u smislu nekih kombinacija sa ekstremnim emigracijama, da li ustaškim, četničkim ili balističkih albanskih organizacija. Sve je to znači neko kucao, pisao. Na kraju krajeva i kada se dese neka teška ubistva za koje je možda osumnjičen neko od naših gastarbajtera, neko je posmatrao te iste ljude. I šta se sada dešava? Neko je u kafani sedeo za stolom i beležio. Ovaj čovjek se ponaša kao da mu je sve potaman. Kao da nešto slavi. Kao da slavi slobodu. I takav telegram je i stigao, doduše šifrovan, poslat iz našeg konzulata lično glavnom sekretarijatu Republičkog SUP-a u Sarajevu. A isti je prosleđen za Banja Luku. Operativci Bosanske Krajine, odnosno iz Banja Luke, malte ne bili su ubeđeni da je ubica Nail Ikanović. I sada je bio samo trenutak kako i na koji način da ga uhapse. Da li kada se bude javio u našem konzulatu da ga uhapsi odmah naša policija koja je radila u sklopu konzulata, ili da traže od nemačke policije da mu stave lisice i da ga deportuju za Jugoslaviju. I šta se dešava? Patrola nemačke policije došla je i pitala je Naila Ikanovića gde je bio 16. oktobra 1970. godine. Nail Ikanović je rekao, evo imam cimera sa kojima sam pio u kafani to i to i oni to mogu da posvedoče. Kada su pitali onog istog cimera koji ga je nekoliko puta pitao, Naile, šta si ti to strašno uradio, čudno se ponašaš? Kada su pitali tog čoveka, da li ste pili sa Nailom Ikanovićem, kaže da, celo veče smo bili zajedno i ponašao se sasvim normalno i ja mislim da on uopšte nije imao vremena da ide do Jugoslavije i da se vrati. Naravno, kada su policajci krenuli iz samačkog hotela, izašao je taj isti gospodin i da ih isprati. I rekao je, ovo sam rekao u Nailovom prisustvu. A sada kažem ono što sam i njemu rekao. Alibi mu pružam samo do onog trenutka dok me nešto ne pita policija. On je u to vreme bio u Jugoslaviji. Šta je radio, ja to ne znam. Policajci su samo klimnuli glavom i obavestili su policiju našeg konzulata. A šta radi sada Nail Ikanović? On je dobio obaveštenje iz našeg konzulata da dođe sa pasošem, jer navodno su ustanovili da nešto nije u redu sa njegovom putnom ispravom u smislu kucanja nekih brojeva, da su nešto pogrešili još tamo u Bosni kada mu je izdat pasoš. I sada Nail Ikanović onako naivno kaže policajcu koji je došao iz naše ambasade, naravno u civilu, kaže, prijatelju, ja sam moj pasoš stavio greškom u sako koji sam odneo na hemijsko čišćenje i on je prosto uništen. Kaže, nema veze, donesi ga ti i tako uništenog, mi ćemo ti izdati novu putnu ispravu. A naravno, pripadnici nemačke policije već su motrili na Naila Ikanovića. U slučaju da pokuša neko bekstvo, oni bi ga lišili slobode. I šta sada radi naivni Nail? On svoj pasoš stavlja u neku kofu punu vode i deterdženata, sa nadom da će onaj pečat gde je utisnut datum njegovog ulaska i izlaska iz Jugoslavije da izbledi. Međutim, to je bila olovna farba, to je nemoguće izbrisati vodom, to je stajalo tako, pasoš se malte ne raspao u onoj vodi, ali pečat je ostao. I šta on sada radi? On odlazi do naše ambasade, nosi 2 telegrama i kaže, znate šta, pre 2 dana su mi sahranjena deca i žena, neko ih je ubio. Ja nisam mogao da odem zato što
sam izgubio pasoš, a nemam ni novca. I onda mu je sada radnik službe naše ambasade izvadio 100 maraka i kaže, sada ćemo ti mi uraditi propratno pismo sa kojim možeš da napustiš teritoriju Nemačke, jer da ne gubimo vreme da ti mi ovde radimo sada novi pasoš, što će potrajati 1-2 dana. Idi sa ovim pismom, imaš ličnu kartu na kojoj imaš svoju sliku i sa ovim pismom iz naše ambasade idi za Jugoslaviju, prolaziš bez problema granicu i budi siguran da ćeš tamo dobiti pasoš istog dana čim budeš došao. Naivni Nail nije ni znao da je sa njim u voz ušao i pripadnik Savezne službe državne bezbednosti, koji je sa Nailom putovao sve do jugoslovenske granice. Onog trenutka čim je prešao Nail u Jugoslaviju, njemu su stavljene lisice na ruke. Uhapšen je sa obrazloženjem da se sumnja da je izvršio krivično delo petostrukog ubistva. Sproveden je za Banja Luku, a iz Banje Luke za Prijedor. Iz Prijedora su ga uputili u istražni zatvor u Zenici, gde mu je uzeta i izjava u prisustvu advokata. Naravno, Nail je govorio neku suludu priču da on nije ubio nikoga, da on i nije bio u Jugoslaviji, da nema pojma šta ga pitaju. Međutim, oni su mu dokumentovali nekoliko stvari koje ukazuju da je krivično delo upravo izvršio on. Pre svega, u onim stvarima koje su pronađene kada je bacao stvari svoje supruge na pašinom tamo hrastu, pronađena je i jedna košulja koja je bila krvava i u džepu te košulje stajala je i ceduljica servisa za hemijsko čišćenje iz Nemačke, koja je izdata iz tog servisa 10. oktobra. I to ni manje ni više, nego stajala je i adresa samačkog hotela u kome je on bio. To je jedna stvar, a druga stvar, kako je rekao policajac koji ga je isleđivao, u rukama tvoje žene Mirse nalazi se i pramen tvoje kose. Dok se branila, ona je iščupala pramen tvoje kose. Takođe, ispod noktiju, dok se branila, ima i tvoje kože. Takođe, nije znao da objasni otkud mu i ogrebotine ispod njegovog vrata, odnosno u predelu grudi. Nail je bio prosto šokiran svim onim što mu je rečeno. Na kraju krajeva, kako su rekli, pronađene su i kese bombona koje su kupljene u prodavnici koja se nalazi odmah preko puta samačkog hotela gde živiš. Jer naivni Nail nije ni znao da su operativci iz Banja Luke i Sarajeva otišli pravo u Hagen i da su se tamo o svemu raspitali, da su saznali i za njegove ljubavnice, i za Danicu i za Radmilu, da su saznali i kada je tačno podigao košulje i garderobu iz servisa za hemijsko čišćenje. Odneli su fotokopiju onoga što su pronašli u njegovoj košulji na pašinom hrastu. Takođe su pronašli i jednu novčanicu od 10 maraka, koja je izdata u jednoj banci u Hagenu, nekoliko dana pre ovog ubistva. Sve je to ukazivalo da je ovaj čovek izvršio ubistvo svoje porodice. I na kraju, u dvorištu je pronađena vozna karta koja je išla od Zagreba do Prijedora. Tu voznu kartu je mogao da kupi samo Nail Ikanović. Sve je to ukazivalo da je izvršio ovo monstruozno krivično delo. Na kraju krajeva, u centralnom zatvoru, ovaj čovek je bio slomljen dokazima, priznao je sve. Priznao je i rekao je da je došao da ubije svoju suprugu iz ljubomore, zato što navodno je u vezi sa nekim rudarem iz Ljubije. I kaže, kada sam došao kod kuće, ja sam zatekao svoju ženu u krevetu sa tim istim čovekom i naveo mu je ime. Međutim, policija je proverila
Taj čovek je toga dana radio u rudniku. Radio je svoju 3. smenu i to je moglo da potvrdi 300 rudara. Nail Ikanović je lagao. I taj isti rudar je rekao da on uopšte ne poznaje Mirsu Ikanović, da poznaje Naila, da poznaje i njegovog dedu Idriza, ali da Nailovu suprugu Mirsu uopšte ne poznaje. I policija je to odmah odbacila. Na kraju je slomljen dokazima, priznao da je ubio svoju decu, ali je opet ponavljao da je neki nepoznati švaler ubio njegovu suprugu. Pa je onda bio revoltiran tim događajem i ubio je i svoju decu. Ne znam kakve to veze ima sa tim, ali generalno ovaj čovek je bio izgubio kompas u tim svojim lažima. A dok je sve on to priznavao, izvršena je i obdukcija i utvrđeno je da je Mirsa bila u 3. mesecu trudnoće. I onda kada mu je istražni sudija rekao ti nisi ubio 4 dece, ti si ubio 5 dece i suprugu, faktički ubio si 6 osoba, tu se Nail Ikanović navodno slomio i onda je priznao da je ubio i suprugu. Rekao je da je to uradio iz ljubavi prema jednoj ženi koja živi u Nemačkoj. Nije ni znao da je naša policija bila tamo, onda su mu rekli da su razgovarali i sa Danicom i sa Radmilom i da one nisu uticale na njega u smislu moraš da ubiješ decu. Nail Ikanović nije ni bio svestan da je indirektno ubio još jednog čoveka. Ubio je svoga dedu. Čovek od 78 godina nije mogao da podnese gubitak svojih najmilijih. On je doživeo infarkt i umro je na pragu kuće. Staro srce Idriza Ikanovića nije moglo da izdrži ovu tugu, prepuklo je i on je izdahnuo. I sahranjen je pored svoje snaje i pored najmilijih unučića. To je nešto što je strašno i to je nešto što Ljubija do tada nije zapamtila i verujem da nikada takvu strašnu stvar više neće ni doživeti. Suđenje ovom monstrumu za ovo teško krivično delo trajalo je 2 godine. Po prvostepenoj presudi osuđen je na kaznu smrti streljanjem. Njegovi advokati su tvrdili da je on neuračunljiv i određeno mu je i sudsko veštačenje od strane lekara. I dok je trajalo to veštačenje u centralnom zatvoru, ovaj čovek, valjda pritisnut bremenom onoga što je uradio ili možda nekim svojim narcisoidnim, ludim fiks idejama u smislu šta ću ja ovako mlad i lep u zatvoru, odlučio je da presudi samom sebi. Uzeo je zatvorske čaršafe, nekako je uspeo da dohvati rešetku prozora, vezao je te iste čaršafe i oduzeo je sebi život vešanjem. Tako je završio monstrum Nail Ikanović. A priča koju sam ja večeras ispričao ostaće upamćena za sva vremena. Nadam se i kao pouka mnogima da uopšte i ne pomišljaju da urade bilo kakvo zlo svojim najmilijima. Jer ovo što je uradio Nail Ikanović nema veze sa neuračunljivošću ili sa nekom bolešću. Ovaj čovek je ovo uradio iz sebične želje da bude slobodan, verujući da odlaskom u neku drugu zemlju ostavit će zlo koje je uradio i da nikada neće biti uhapšen i da nikada neće odgovarati. Ne znajući da je nekada ruka pravde spora, ali dugačka, malte ne kao i sunčev zrak, i da ne postoji mesto na ovom svetu gde se čovek može od nje skloniti. Tako da nemojte ni da razmišljate o tome da možete biti slobodni tako što ćete se otarasiti nekog koji vam je u određenom trenutku neka, po vašem mišljenju, prepreka za ostvarenje nekih vaših
seksualnih želja. Eto, ispričao sam događaj iz nekih srećnih vremena za koja kažemo da su bila bezbrižna i srećna, a zapravo su bila prepuna čemera, tuge i jada. I jedino što je bilo srećno, bogato i beričetno u tom periodu, to su bile porodice koje su bile prepune dece. A u ovoj priči vidimo da su nekada i one uništavane bez razloga i zbog prevelike sebičnosti i narcisoidnosti. I zato, dragi prijatelji, nikada nemojte zaboraviti ovu priču. Neka vam uvek bude u mislima i neka vam uvek bude pouka da je porodica najvažnija stvar na svetu, a da ste vi ti koji treba da je čuvate, hranite i usmeravate u pravom smeru, a to je život i budućnost. Do sledeće čudne priče, pozdravlja vas i voli vaš Braca.